Dobro večer. Radeći ovu emisiju već drugu sezonu, shvatio sam jednu stvar. Ako si svetski prvak u svom poslu, ako si svetski prvak na terenu, pa moraš da budeš svetski prvak u životu. I tako se nosiš sa svim problemima, kao šampion. Ova emisija priča o takvim ljudima. Dobrodošli u Preživele. Večeras se ekipi preživelih pridružuje srpska, evropska, svetska sportska legenda. Decenijama unazad ga smatraju za najboljeg ikada koji je skočio u bazen i zaplivao sa loptom. Na moje veliko zadovoljstvo i moram da kažem i veliku čast, večeras sa nama Igor Milanović. Sada krećemo. Igore, Ivane, dobrodošao. Bolje ti našao. Mnogo ti hvala što si pristao da malo ćaskamo, da pričamo i da se družimo. Izvoli. Izvoli, smesti se kako god ti odgovara. Namesti se sa tim jastučićima. E pa sad kad sam rekao, evo u najavi, aj tako i da počnemo, kad sam rekao, najbolji koji je ikada skočio u bazen i zaplivao s loptom. Je se sećaš svog prvog vaterpolo skoka? Da, da, sećam se. Prije toga sam nešto trenirao, neko plivanje na Vračaru. Otac i majka su me vodili. A kad su me, videvši oglas u novinama u Politici, bio neki, recimo, 30. avgust. 75. Aha. Ili 6. 5, 6. I odveli su me na Banjicu i sećam se trenera Maksimovića, Aleksandra pokojnog, doduše skoro smo ga sahranili, baš svi zajedno, njegova generacija, i on me testirao. Kako je bilo igralište namješteno, ja sam iza gola krenuo da nešto tu plivuckam, on je rekao kao, znaš da plivaš? Ja sam rekao, znam. Koliko si godina imao? Znači 10 godina. 10 godina. I ja sam rekao da znam i bio sam jako uzbuđen da mu pokažem kako ja znam da plivam. I on je rekao, pa dobro, ajde zaplivaj malo. Ja sam zaplivao i udario rukom u go, jer sam plivao dosta krivo. Dosta sam snažno to onako skočio, ali sam malo izgubio orijentaciju i udario sam rukom u go. I onda mama i tata koji su gledali gore, oni su mislili, jao, neće me primiti. I tako, tako je krenulo. Tako je krenulo? Da. Znaš šta, često kad pričam s ljudima koji su vaterpolisti, pa čak su napravili svetske karijere, ozbiljne, znači ozbiljni igrači, šampioni, olimpijski šampioni, a krenuli su na vaterpolo da bi ispravili neki defekt. Pa to smo izvanredan primjer, Andrić, Šoštar i ja. Andrić ima levu nogu dosta kraću, ja imam nešto desnu nogu kraću, a Šoštar je zbog kičme došao jer je imao neku povijenu kičmu, ne znam, baš i onako imao je tu, da kažem, sa kičmom tu zakrivljenje neko. I nas trojica smo invalida. To mi smo se zezali posle kroz karijeru. Trojica invalida smo uspeli da osvajamo. A najbolja generacija ikad. Neverovatno, neverovatno. Viš ti šta je ljudi možda tako koji su zbog nekih svojih problema misli, batalili sport i sve, a u stvari su budući šampioni. Šta ti je život? Šta ti je život? Neverovatno. Posle smo Dragan Andrić i ja to često govorimo, kupovali samo jedan par uložaka, njemu levi, meni desni. Gde si odrastao, Igor? Na Novom Beogradu. Rodio sam se na Karabormi, da kažem, i prvih 5-6 godina sam bio na Karabormi, živeo na Karabormi, a onda smo se prebacili porodica, znači starija sestra, seka moja, Aleksandra, i roditelji smo se prebacili na Novi Beograd, neke 71. na primjer. I ja se Novog Beograda sećam kao svojeg odrastanja. Svog odrastanja. Sada ćerkama mojim, a i nekim posetiocima, gostima iz inostranstva, često umem da kažem da sam se ja kupao
na mestu gde je sad arena. Između moje zgrade u bloku 29 i Sava centar, to je bilo jezerce, bila bara koja je jedno 20 puta 20 metara. Stvarno? Da, bambusi, žabe, punoglavci, čak su ribe bile. Ti 71. druge su bile ribe, a onda su ribe nestajale kako su se valjda oduzimale peskovite površine za zgrade, kako su se povlačile podzemne vode, onda su ribe nestajale. Ostale žabe, punoglavci i onda je sve to nestalo. To su bile staze smrti. Neretko su ljudi iz blokova imali tu neke svoje oranice, neke svoje bašte, gde su sadili salatu, krompir, paradajz. Znači, u to vreme Novi Beograd je stvarno bio onako, možda malo i kao periferija neka. Nije bio ovo što je sada. Nije malo, baš je dobra periferija to bilo. To je bila dobra periferija, mada opet, recimo, s Kalemegdana mi treba 40-ak minuta pešice da dođem do kuće. Pošto smo često ostajali bez novca, pa smo išli. Neka periferija od 40-ak minuta od Kalemegdana. A jesi razmišljao nekad, jesi zamišljao svoj život i šta bi bilo da nisi skočio u bazen tog dana ili da to što si lupio rukom u go, da je stvarno se završilo tako kako su tvoji roditelji očekivali? Pa ja nisam pobornik te neke, da kažem, sudbinskih odluka. Mislim da ta želja, snaga te želje da se negde da go istaknem i da budem tu neki tubaja je mnogo jača od snage tog pitanja. Mislim da bi sigurno negde našao način da izbacim taj unutrašnji... Ja znam zašto te pitam ovo. Ovo malo što smo se upoznali i pričali i razmenili neke rečenice, ono što kako sam te ja doživeo i posle Vaterpola, gledajući, slušajući te, čitajući o tebi, mislim da si po celom svom habitusu, po onome što nosiš, mnogo više umetnička nego sportska duša. Pa, družeći se sa umetnicima, sa, da kažem, uvek sam bežao iz sporta u te neke umetničke i vode, pa i sam sam voleo da malo odsviram gitaru, da poslušam dobru muziku, da pogledam dobar film. Znam tačno kad neka lepa pesma mi prosto mi promeni tok mog života ili seđam se i filmova. Kad sam gledao neke filmove, pa mi su mi onako uticali na dalji tok života. Uvijek sam se družio i blisko osjećao sa umetnicima. Valjda je tu bila neka iskrenost veća nego tamo u onim nekim poslovnim, tajkunskim ili ne znam kakvim pričama. Bežao sam od sportista, da kažem, u te neke umetničke vode, mada je tu bilo i sportista koji smo se družili. Ima dosta i zajedničkog tu sport i umetnost. Naprimjer, jedan zajednički prostor bi mogao da kažem, to je opuštenost koja je neophodna da bi čovek naslikao ili da bi čovek svirao nešto lepo, ti to dobro znaš, mora da bude opušten i odglumeo, mora da bude čovek opušten. Mislim da je i u sportu... Jeste taj adrenalin koji nosi javna scena, bilo koja, taj pritisak, znači, ljudi to ne mogu da shvate. Ti moraš da neki ventil sebi nađeš i da bi izdržao jednostavno sve to. Da bi izdržao. Jeste, da, sad se bavim baš tim nekim polako zadnje vreme. Pokušavam nekom preventivnom medicinom, pokušavam nešto da razmišljam u životu prvi put preventivno u svom životu, pa se bavim tim nekim tehnikama što treniranja, što disanja. I s obzirom da se i družim sa vama glumcima, već ne znam koliko, 40 godina, 30 godina, mislim da bi vama te tehnike disanja izuzetno koristile, pogotovo posle onih pozorišnih predstava, kad ste vi puni adrenalina, kad vi sijate, gdje se često družimo posle tih predstava, ostanemo pa možda popijemo neki alkohol ili nešto. A mislim da je taj period vrlo bitan da se odrade neki pola sata vežbe disanja, da čovjek dođe u sklad sa sobom od tih adrenalina, od toj sreće, što je uspešno završio
tu predstavu, od tog zadovoljstva, te neke miline koja te obliva, pošto ja vas gledam i osjećam tu energiju, kako sijate posle predstave, koliko ste sretni, koliko je to sad često ume da preraste se u gašenje tih adrenalina, možda na neadekvatne načine, nespavanje, nekim cigaretama, možda malo pivo, koje, ali tada je neophodno, mislim da bi tada bilo jako potrebno baš da odredite neke vežbe disanja, da malo iskulirate posle, direktno posle, pa tek evo, onda... Ajde da idemo redom onda, kroz to je, kad pominješ sve ovo, mnogi mitovi i legende van bazena i van sporta, ono što se desilo u bazenu i sportu, to smo svi videli. Ali mnogi mitovi i legende su važile za tebe i pisalo se dosta tako o tom nekom tvom bohemskom životu i šta ti je najdraže kad čuješ od toga? I... Pa te priče sad slušam i ja, pa neretko te priče dobijaju neki potpuno predimenzionirani karakter, pa se i ja iznenadim, neretko i odslušam. Mislim da ima dosta preteranih priča, ali voleo sam, bio sam radozno i voleo sam i da izlazim i da uživam u tim izlascima i upoznavanju Beograda i upoznavanju to nekog rock'n'rolla, upoznavanju neke bojemštine, pevanja nekih pesama narodnih, starogradskih, u druženju. Voleo sam, ali s druge strane mislim da sam voleo i da treniram, da sam bio izuzetan i dolazio i ranije i ostajao i trenirao više nego drugi. To je nešto što bi mogli da pitate moje trenere, ne znam, i Nikolu Stamenića i možda Paju, koji je tu najviše patio, jer sam njega zvao uvek da dođe da me malo trenira. Bio sam iluzi i za treninzima, a opet i za život. Mislim da ta iskrenost me i dovukla ovde, gde sad sedim s tobom ovde pa pričamo. Jeste, zato sam te i pozvao, zato što mislim da jedan svetski šampion ima o čemu da priča i interesantno je čuti. Jel si bio još aktivan vaterpolista kad si dobio decu? Ne. Ne, mnogo kasnije. Prvo dete dobijam 2003. Drugo 2007. Ćeru. Irina 2003. Isidora 2007. A oženio sam se 2003. sa suprugom. 2003. sam se... Jesi sa ćerkama, s obzirom da nisi bio toliko angažen, to jesi sa ćerkama od uvek imao super odnos? Jesu. Čak mogu da kažem, stariju sam, promenio sam pelene, stariju i možda više nego supruga, jer sam baš bio aktivan i negde, ja sam i završio prvi stepen više pedagoške, da kažem, u rangu srednje škole, ali imao sam te predmete psihologija, pedagogija, logika, filozofija, ne mogu da se setim. Jesi slučajno tu školu upisali ili si imao neke... Slučajno, upisali su me zato što si išlo prepodne u školu i bili su dosta fleksibilni. Sam već i četvrtom razredu išao na tu olimpijadu i nisam trenirao dosta. Nisam išao u školu jer sam dosta trenirao i tada je bila stara Jugoslavija, pa se i prvenstvo igralo dosta onako razvučeno petak na nedelju. Znači, ja nijedan četvrtak, petak, ponedeljak, utorak nisam mogao da idem u školu u četvrtom razredu. Znam da je profesorka geografije, kad me u drugom polugodištu videla, rekla da izađem napolje, jer mislila da nisam učenik tog razreda. I škola je pokazala veliko razumevanje, mada sam u tom četvrtom imao 8 razrednih ispita. Morao sam da idem na 8 razrednih ispita jer nisam imao onu trećinu, valjda, ne znam. Čekaj, ti si, znači, sa 18 godina prvi put otišao na olimpijadu? Da, da. To je ova 84. Koji smo tad bili? Prvi. Prvi, jel? Slučajno, da. Jesi imao tad već zapaženu ulogu? Pa da. Tu Paškvalin je kao centar bio prvi. Ja sam ga menjao. Neke utakmice sam i odigrao bolje ja, neke bolje on. Mislim da je generalno on bio mnogo bolji tada i jači i potentniji, ali finale smo odigrali podjednako. Dao sam go i on i ja smo dali po go. Od tih 5 golova dali smo po 1 go. I ono što je meni tada bilo najlepše nešto u toj odnosu između Ratka Rudića i mene, kad je Bebić dao 5. go, 3 minuta i 20 sekundi do kraja, tad sam strepeo da li će me izbaciti, da li će me izvesti iz igre. Koliko se sećam, nam je dovoljno bio nerešen. Dovoljno nerešen bio.
I tad sam strepeo da će mi izbaciti, ali on me nije izbacio, nego ostavio u vodi, što je bila jedna velika potvrda da mi veruje, da ima poverenje u mene i nismo primili. Znači, tad smo bili olimpijski šampioni, međutim, ja mislim, i da li se slažeš sa mnom, svi te pitaju za onaj čuveno finale s Italijanima, svetsko prvenstvo, 9 produžetaka i Milan... 8, ili tako? Da. Milanović, to je čuveno. Ali ja hoću ovo da te pitam. Mislim da je posle te, iako smo recimo 84. bili olimpijski šampioni i uspesi, ali mislim posle te utakmice da je vaterpolo dobio konačno svoje mesto pored fudbala, košarke i... Da. Jel se slažeš sa mnom? Pa ja bih se složio. Ja bih se složio jer mislim da je to najlepši period, baš to, od 86. do 91. 90. kad počinju ona čuda, 91. To je i najlepši period u tom jugoslovenskom vaterpolu. Mislim da smo imali tad najbolje uslove. Da, složio bi se, nisam razmišljao na taj način, ali potpuno bi se složio. Mi smo tad bili u rangu košarke, možda čak... Ne, ja se sećam, tačno bio sam, nikad to neću zaboraviti, u Ivanjici, kod babi i dede, kad je bilo to... Ja se sećam te utakmice, ja sam, dobro bio sam tad, pa i nisam bio toliki klinac. To je koja bila godina? 86. 86. Znači 14 godina. Ali ja sam tad sa 14, znači fudbal, broj 1, ajde tu i košarka, i odjednom vaterpolo. Odjednom Igor Milanović, odjednom svi ti... Ta utakmica je bila čudna zbog tih 8 produžetaka, jer je... Em je kasnila, jer je polufinale, jer se za treće mesto isto igrali su se produžeci. A onda smo, em kasnila, em mi 8 produžetaka. Ta utakmica je ostavila, da, vaterpolu dosta onako snažan pečat od strane gledalaca. Kaže mi, u ovoj inostranoj karijeri, desi se... U kom klubu si se onako osjećao kao najveća zvezda i gde su onako najviše? Pa ništa nisam... Nikad se ja nisam osjećao kao zvezda. Ne mislim ti kao ti sad, nego gde su se ponašali prema tebi? U Romi, u Rimu je... U Rimu su me... Imao sam tretman zaista divan. Pogotovo posle te osvojene... Još kad smo osvojili klub iz druge lige, ušao, pa u play-offu jedva izgubili, nešto su nas pokrali. I onda smo igrali Eurocup. Taj drugi kup Lena, što je pandam nekom kupu UEFA u futbolu. I kad smo ga osvojili, to je bilo jako zanimljiv period u Rimu. Baš mogu da kažem, tada još sam nešto bio davao, neke golove i baš smo onako iznenada osvojili. Pobediš neka dva kluba koji su mnogo bili i jači, i bogati, i zvučniji. I tad su onda Italijani mi pokazali kako oni slave. Pa to je nedelju dana, nismo u trening jedan. Nismo ušli u vodu uopšte. Šta ste radili? Samo kafane. Predsednik je rekao, svaki dan nas je zvao na večeru u neki drugi restoran. Njima večera počinje negde tamo oko 7. I tamo kad se ja probudim. Jer onda smo... Do ujutro. Ne, bili smo sa klubom, onda sa timom večeram, ali oni oko 12, 1 idu da spavaju, jer dosta njih je radilo, a i predsednik i treneri idu da spavaju. Ja nastavim dalje po Rimu tamo. I onda se probudim i opet... Kakav je bio noćni život 80-ih u Rimu? 90-ih, da. Pa Rimljani su zanimljivi, jako i dosta su slični nama jer su opušteni. Oni sebe ne smatraju Italijanima, oni su Rimljani. I Rim je predivan grad, zaista. Što kaže moja sestra, od stana do bazena prođemo 4 mesta koje su starije od Isusa Hrista. Da. I to je zanimljiv grad i meni je najlepše bila ta šetnja od Pjace Navoni pa do Fontane di Trevi, tim uličicama kad idemo preko tih španskih stepeništa i tu sam voleo da šetam i sve koji su dolazili, dovodio sam i šetali smo tu. Posle 6 meseci sam se dosta dobro uklopio u Rim. Kad upoznaješ majku tvoje dece? Pa mi se znamo iz Beograda, onda kažemo... Dosta dugo. Čak ima jedan tu zanimljivost. Pokojna supruga Nataša je bila asistent
asistent fotografa na nekom fotosešonu gde smo Šoštar, Andrić, Vasović i ja pozirali. Ova ekipa invalida. Ova ekipa invalida, ekipa invalide pozirali, valjda posle baš te 86. Aha. ili 8. sad ne znam. Aha. Tačno ko je bio Gočanin, da li i ona je bila pomoćnik fotografa. Zašto to govorim? Zato što posle par decenija posle toga, kad smo se mi uzeli, pa dođemo kod moje mame nedelja na ručak. A čekaj, niste tada nikakav kontakt? Niste upoznali, ali ako ja sam primetio jednu zgodnjikavu. Zgodnjikavu, ali ništa nije. Ali nismo imali kontakt neki. A kad smo došli kod moje mame nedelja na ručak je bila, i sad moja mama otvara, i otvara i pokazuje taj Start. To je bio dosta lep članak i Start je bio onako časopis koji se vrednovao i bio dobar. Kultni časopis. Kultni neki časopis. I tu otvori i sad moja Nataša kaže, pa pogledajte ovde, ono piše pomoćnik fotografa Nataša Čolović. Što je bilo zanimljivo da mi sedimo neke 2005. na primer na ručku, a radnja se dešava 87. 8. A dobro, znači, tad si je prvi puta, kad si je shvatio da ti se sviđa i doćeš, kad ste se taj drugi put... A tu je kumova moj kum, Kurajica Nenad iz Los Angelesa, jer je on drugovao sa Natašom, a ja sam se samo poznavao. I onda je bila neka žurka na nekom brodu koji je plovio. Neka žurka je bila, uglavnom on je iz Amerike došao i okupio i Natašu i mene i mi smo onda tu noć proveli de facto zajedno, jedan pored drugog i tad sam već video da mi se dopada i da će možda tu i nešto da bude neki odnos, eto. Jesi morao da se potrudiš puno ili su simpatije odmah bile obostrane? Pa dobro, nešto smo izlazili malo. Potrudili smo se oboje, ja mislim da... Kao što je to obično biva, da čovjek prikaže sebe u tim trenucima malo lepšim nego što jeste, nego što je boljim nego što jeste. Tad si još igrao, je li tako? Ne, nisam. Ja sam 395. Znači, ti si sve, znači, dok si igrao, bio si momak i to je pametno. To je pametno da ti kažem. S jedne strane. S jedne strane nekima i kao da imaju porodicu, da imaju, ali mislim da čovjek... Da čovjek dok igra, možda si zato i bio takav šampion i to je si mogao 100% da se predaš vaterpolu. Pa jest. I svemu onom što te zadovoljava. I cela ta radoznalost nekako traži možda te manji broj godina. Da. Nekako bi bilo neprimereno da sad budemo radoznali u ovim godinama, pa sa suprugama, sa decom, nekako ta radoznalost bi morala da ima drugi karakter. Imao si, pretpostavljam, divan brak sa Natašom. Jeste, mi smo se voleli, baš smo se našli i voleli. Natoša je bio dobar čovek, prijatelj, jedan divno biće. Pa smo se baš onako i voleli, poštovali i volele tu moju, da kažem, ljubav prema umetnosti, a poštovala sport jer je i sama iz sportske familije. Njen otac je bio Đorđe Čolović, kreator onog velikog košarkaškog kluba Partizan. Posle koliko godina braka ste prvi put saznali da on ima probleme? Vidiš kad to pitaš. Dosta se dešavalo sve to brzo, s obzirom da je umrla 2012. Znači, ona je tu godinu dana, možda 2010. 2011. smo to nešto saznali. Za tu bolest. To je rak bio, je li? Rak dojke. Rak dojke. Kako je to podmukla bolest? Pa jest, da. Dosta se brzo dešavalo. Ne znam sada kada razmišljao sam i dok sam išao ovde i kad ćemo ovo pričati, ja ne bih volao neku patetiku, ne moramo neke tužne, nemam sad taj neki... Da ti kažem nešto. ...preveliki žal, jer imam osjećaj da neki nepravda u odnosu na sadašnjost i u odnosu na moju divnu ženu Ivanu i decu sada, da bi bilo možda malo čak neprimereno, a i pogotovo sigurno se neću ponašati onako kako ne osjećam. U to vreme bio sam i uplašen i besan i ljut i tako dalje, ali sve je prošlo, eto da kažem, uz Božiju pomoć i
I mislim da smo i dece i ja izašli jači iz te situacije. To sam upravo teo da te pitam. To je negde meni bilo bitno. To sam upravo teo da te pitam. Ipak se, deca koliko imaju u tom momentu godina? Deca tad imaju, mlađa ima, znači 5, a starija ima 9. Vrlo delikatna situacija, delikatne godine. Jeste. Menja vam se život iz korena. Dve devojčice ostaju bez majke, ti ostaješ sam otac. Šta si ti radio da njima, to što kažeš, izašli smo, jel si se trudio da njima... Da, kako da ne? To su neke stvari koje... Mlađa u obdanište, starija u školu. Koji ljudi, recimo, koji prolaze sličnu situaciju bi voleli da čuju, razumeš? Ja bi voleo da čujem. Mlađa u obdanište, starija u školu, onda ja imam taj... To je jedino vreme kad ja imam za sebe, onako, pa sam tad išao, pio kafe sa mojim Draganom Šebulovim prijateljima tu i u Taliju smo išli, u Nevesinskoj tu je bili, tvoje kolege su bile, pokojni do duše, i Bora i Gaga, da kažem, i pokojni Mile Lisac, i tu smo se družili, pili kafu i onda ih oko jedan... To su sve prijatelji mog oca, inače veliki. Pa. Ja sam odrastao sa svima njima. Da, evo, tu smo u onoj divnoj Italiji, bez espresa, da kažem, i onda... To je inače sve društvo mojih roditelja. Moji roditelji su tamo bili, ti verovatno možda i znaš. Bilo zanimljivo kako su žene ulazile sa cegerima, sa pijacima. Tu je dolazio i veliki pokojni Uroš Marović. I tu smo onako provodili vreme čuteći, pijući kafe, čitajući novine. A s obzirom smo tu stanovali, pa smo se tu družili. Tad sam imao to svoje vreme. Onda njih pokupim i vodim na Banjicu. Tamo nešto gricnemo, jer tad je na Banjici bila i neki ručak smo imali za igrače. Uvek ostane nešto, malo salate i ne znam, povrće. Odem na Banjicu jer je starija trenirala sinhrono plivanje. Aha. Od 3 do 5, znači ona je trenirala plivanje, a mlađa i ja idemo u saunu. Ono što ti znaš, i onda mi se sauniramo, malo plivamo i oko 5 završimo, dođemo kući, čeka nas moja bakana, spremljena klopa, domaći zadaci i onda zajedno u krevet. 2 godine smo spavali u istom krevetu. Znači, trudio si se u stvari da budeš, da im zaokupiraš ceo dan, je li tako? Ceo dan. Po ceo dan smo bili zajedno i... Bavili se jedan drugom i već tada je moja sadašnja, da kažem, žena Ivana dolazila i pomagala i ona povremeno dolazila i... Pojavljao se Ivana, čitao sam negde da ti je mnogo pomogla u tom periodu, je li tako? Jeste, svakako. Čovjek uvek ima razlog da ide dalje. Dolazila je kod vas, kako? Pa Ivana je prijateljica moje suprke. I onda je imala taj jedan osjećaj gde je želila da pomogne i meni, a i deci, jer je dolazila vrlo, bila čest gost u našem stanu i mlađa ćera se više seća Ivane, da kažem, nego majke. I onda je ona dolazila. Čovek, da, uvek čovek može da nađe i razlog i motiv i treba da nađe za život i da vodi ispravan i uredan život. A uvek može da nađe i prostor za lenjost. Uvek može taj pokvareni zli đavo uvek vreba, pa te može da ukotvi. Tu je ta jedna igranka i ja sad stalno gledam kod sebe, kroz sebe i govorim, ne želeći da budem nešto pametan, široko i generalno. Evo, kroz sebe gledam tu stalno jednu igranku između ultra super disciplinovanog, urednog i diligentnog tipa do vrlo lenjog i malo neurednijeg i čoveka koji voli da se opusti i tako dalje. Tu jednu igranku stalno gledam, taj jedan odnos između, pa upoznajem kroz ovo je sada vežbanje, upoznajem i onu izreku jedno zlo vuče drugo zlo. Koliko je to u stvari duboka i koliko je to u stvari jedna velika istina. Kao što jedno dobro vuče drugo dobro, rekao. Kao i što jedno dobro vuče drugo dobro, tako da sam u tom periodu gledao da organizujem, kako si i sam rekao, dan potpun, pun i da tu ubacim i sport i neku i muziku i neku... Sećam se da sam kupio tada i klavir mlađe da malo svira i tako. Ali mogu te pitam sad nešto? Samo izvolim, nemamo tajne. Da je to specifična situacija bila. Naravno, čovek ne zna kako će da krene. Jel si, kad si shvatio da između tebe i Ivane kreću emocije, jel si imao negde to razmišljanje
kako će neko drugi sa strane da gleda na to? Ili si jednostavno to ignorisao? Ja nikad u životu nisam obraćao pažnju to sa strane. Nemam uopšte taj osjećaj. Čak mislim da mi je to i mana, negde može bude vrlo. Ivana je dosta tu pazila Ivana je dosta tu patila. I zbog dece i možda kako bi drugi tu videli taj naš odnos. Međutim, moram da kažem da je taj odnos toliko jedna jednostavna stvar koju se zbližila u te dve godine što je Ivana dolazila 3-4 puta nedeljno. Normalno da je došlo do nekog našeg zbližavanja i tog nekih mojih simpatija. Tačno znam trenutak kad sam počeo da je gledam kao ženu, a ne kao prijatelja. Ja ovo kad te pitam, ja uopšte ne pitam zato što mislim da je nešto, nego znam kako se... Evo i kažeš da je Ivana imala, ali ako ćemo iskreno, neko ko ti se nađe najviše, neko ko ti pomaže, neko ko je pomogao tvoje deci da lakše prođu kroz sve, pa naravno da ćeš da se zbližiš takvom osobom. I da se zbližim, ali ja to ću kažem, sećam se kad sam ugledao Ivana onako kao ženu, gde sam primetio i te divne obline i tu lepotu i gde sam krenuo da je gledam kao muškarac do tada. A sasvim prirodno složio bi se da ćemo se zbližiti i da smo se to zbližili, hvala Bogu. Kakav Ivana ima odnos sa tvojim decom? Ba predivan, oni obožavaju i... I zaista predivan, zaista predivan. Ivana je jedno specifično, autentično ljudsko biće, tako da sad, mislim, sad sam ja višak tamo. Sad sam pogotovo što sam sad bio malo i u inostranstvu, ovo, kao trenerisao sam po Italiji i Turskoj, pa sad kad sam se ovde vratio, dođem, tačno vidim da sam negde višak, ali dobro, trudim se i ja da im ne kvarim tu neku žensku njihovu harmoniju i atmosferu. Kaži mi, kao trener, jel bi trpeo igrača Igora Milanovića skroz ili bi nešto? Kako da ne? Voleo bi da imam tako neko. Voleo bi, a? Voleo bi tako. A šta je to što bi volao kod tog igrača? Meni je Nikola pričao, lako nam je bilo kad imamo tebe s igračem više, kad znamo da će svi da skoče, kad znamo da će da igraju zonu na tebi, onda mi vežbamo. I drugo, ja sam bio jako disciplinovan, napaljen za druge, za motivisanje, za jedan toliko taj izražen timski duh, kreiranje tog timskog duha, to sam razmišljao posle, baš kao trener, koliko je... To nešto što se čovjek rađa sa tim željom da se pobedi, a opet poštovanje tima i timskog duha. Eto, nije lako bezrezervno dati se u svakom trenutku, na svakom mestu timu. Nije lako čak ni bezrezervno dati se u okviru benda, bendu se dati kao basista, bubnjar. Uvek i tu postoji ta jedna igranka gde igra između onog što čovek, egocentrizma, narcisizma, gde čovek hoće da navuče malo na sebe i onog dela što treba da se uradi, a možda malo nekad iziskuje više kapljica znoja. Voleo bi da imam jednog ovakvog. Jednog Igora Milanovića. Pa dobro. Kakav je... Ne volim da pričam o sebi, a... Dobro, pa da ti kažem nešto, pričamo iskreno, realno. Nije ovo ništa. Kakav je, realno, recimo, mada kad pogledaš ovo, kažeš, stvarno vas je krasio timski duh i bez toga ne bi mogli da se postižu ti rezultati. Ali kakvi su zaista bili odnosi u reprezentaciji Jugoslavije? Vi, hrvatski, Crnogorac, pa uglavnom vi, hrvatski... Od 1984. kad je Ratko Rudić došao na mesto selektora i čelo reprezentacije, odnosi su malo bili, onda su se malo promenili, dosta, onda da kažem, postajali su zdraviji. Pre toga, ja znam pre toga, uvek su malo sa jednim nipodaštavanjem gledali
Dubrovčani i Splićani na nas, Beograđani i Zagrećani. Uvijek je bio taj jedan jaz između ovih sa mora. Kao mi imamo more, vi nemate more. Ima i to, a i u to vreme moramo da uzmemo da je jug bio neprikosnoven. Recimo, 3 godine nije izgubio jednu utakmicu, pa smo tek Partizan 84. mi ih prvi put pobeđujemo. Ali jug je imao tu Đuho, Sukno, Milat, Boško Lozica, ne znam, igrači stvarno. Ja znam, ja se... Veliki igrači, autoriteti. I tu je bio taj jedan, po meni, jedan nezdravi odnos između njih i možda ovih starih gore. Kad smo u Los Angelesu došli pred Los Angeles na pripreme, Ratko Rudić je mangupski to ugasio sve već. Odstraniš i Milata, ne znam koga još, i tu neke Veska Markovića. To je bilo nekih onako dosta stresnih odluka, pa je... Velikih rezova, jel? Pa je velikih rezova, pa je hteo da odstrani Bebića koji je zakasnio jedno popodne, umjesto da dođe uveče, on je došao ujutru. Bili smo u Budvi na pripremu, on je došao umjesto uveče ujutru, jer mu je majka umrla. Pazite, kakav je to sad? Samo želim da uzmem ovaj primjer da bi prikazao današnjim generacijama kakvi su odnosi bili, odnos prema reprezentaciji u državi. Znači, njemu je majka umrla i on je hteo da ostane još to popodne veče i ujutru da dođe. I onako nije trenirao uveče. Međutim, dogovor je bio da dođe uveče i Ratko hteo da ga izbaci. Sećam se da jedan dan je to bilo većanje, neko sedenje tih čelnika Orlić, Coša, ne znam, tih buđa u to vreme koji su vodili sport. A Bebić, za one koji ne znaju u to vreme, najbolji igrač u... A najbolji na svetu. Na svetu, pa da. Onako, Bebić je... Legenda i sad... Bebić u to vreme Maradona Vaterpola. Maradona Vaterpola. I ovaj hoće da ga otkrči, onda su ga... Jedva su izmolili Ratka Rudića da ga vrati tu i morao je da... Bebić je morao da se izvine celoj ekipi. Jesi izvinio? Kako da ne, izvinjavam se što sam ja prekršio naše pravile. E pa sad ću da ti kažem, mislim, kad se neki pitaju zašto fale, ne možda u Vaterpola, ali u nekim drugim sportovima, zašto fale rezultati to? Ja mislim da je i ovo jedan odgovor. Što više nema ovakvog odnosa. Igrača. To je to pitanje države. Molim? Država. Tu odatle ide sve. Država. Lakše se uspostavlja i u savezima, granskim i tim organizacijama koje su pod državom. Lakše se uspostavlja taj odnos o čemu pričamo, pošto se razumemo... Kad imaš jaku državu, kad imaš stabilnu državu sa konceptom koju imam... A ovdje ja ne znam više da smo mi za Kosovo, nismo za Kosovo, da li ovi homoseksualci mogu, ne mogu, ko je sad, šta tu sad. Licemer je postalo na svakom koraku. Na svakom koraku. U to vreme, ja to često umem da kažem, fali nama sada malo ljudi u kožnim mantilima. Ajde ti napravi neku skandal... 82. treće, kad je država sto Jugoslavije, ovo je dođe kožni mantil, uzme ti pasoš i kaže ti ne možeš da se vratiš više. Takvi su bili u slučaju, recimo, da te uvate u krađi ili ne znam šta, ili da ne poštuješ taj kult reprezentacije, ne ponašaš se disciplinovano. Nekim stvarima kojima se sada priča, pa se raspravlja, da li je pevo himno, nije pevo himno, sviđam se ono, neke gluposti ovde, pa gledam, onda se nađu 5 novinara koji počnu da razvijaju neku totalno suludu priču, o totalnoj nebulozi, totalno nestručno. Evo taj primer, ne znam, neki naš igrač nije pevo himnu, iako su se oni dogovorili da će himna da se peva. I sad ovaj ga je trener odstranio, jer tako biš? Tako je. I šta je tu čudno? Nije problem to što on nije pevao himnu, nego je problem što nije otpoštovao dogovor koji su oni dogovorili o slačionici. On je mogao u slačionici da kaže ja neću da pevam himnu, ja nemam ta ubeđenja. Imam neki, da. Nema problema, ovaj kaže nema problema, pa ga tad stavi. Nemoj da pevaš ili ga ostrani, jer tako... Mislim da ovo sad što pričaš si potpuno pravo. Koliko god razumem igrača koji nije pevao himnu, ali si u pravu, to je trebalo se rešiti u slačionici. Odakle je taj? Za koga igra? Za Srbiju? Nema veze. Ima on jasne neke svoje razloge. Nisu jednostavni razlozi, ali te razumem ovo. Ako nećeš, to se reši u slačionici. Ako smo se dogovorili, izašli, to si apsolutno u pravu.
A kaži mi, vi, onda Ratko Rudić je to malo sredio, vi i ovaj, je se nikad nije osjećalo to hrvatsko? Nikad. Ni najmanje? Najiskrenije mi je recimo. Najiskrenije. Pa dan danas družim, odspavamo jedni kod drugih, pa Škvalin, Đuho, Sukno, Perica, mi se čuje Šimenc, Deni Lušić, moj divni. Evo. Je bez Malinović? Pa i bez Malinović, on je mlađi malo, ne pripada ovo. Ali dan danas se mi divno družimo. Ja se jednom sećam da je u Hong Kongu pred Seul, olimpijadu u Seul, u autobusu je krenula neka priča katolici i pravoslavci. Ja se sećam toga, čak pošto sam dosta bio neobrazovan vezano za duhovnost srpsku i religiju uopšte u to vreme, prvi put sam se suočio sa tim nekim pojmovima, čak prvi put sam vidio različitosti, nisam baš to najbolje shvatio, prepoznavao sam materiju, nisam ušte bio... A ko je počeo raspravu, sećaš? Sećam se, Vičević sa ne znam kim je počeo. Čekaj, Vičević je Crnogorac? Ne. On je Crnogorac, da kažem, Bokelj, katolik. To je, da, katolik. Ali nije bila rasprava uglavnom, a Đuho, tad kapitan, je ustao i rekao: nećete vi meni ovde pričati, mi ovde branimo našu, šta radimo, radimo, kogod može, bude šta god hoće, ali ovde, u bazenu i u autobuse, mi ćemo biti Jugoslaveni. I on je to dosta prekinuo. Ja se sećam toga. Posle mi je odzvanjao taj neki, da kažem, slučaj u autobusu u Hong Kongu, sećam se. A znači dan danas prijatelji posećivanje? Kako da ne, kako da ne. Veliki prijatelji, ostali smo i Dragan Andrić. Da. Baš onako, i drago mi je sve više. Sa Draganom sam super, a Dragan je oženio moju koleginicu. Sandru, kako ne, moju prijateljicu. Da, da, a ona je moja prijateljica, super, ja sam Dragana jako dobro upoznao. Divan čovjek, jedan predivan. Jedna onako duša, smirena, potpuno onako. Skroman. Da, skroman, da. Velik čovjek, da. Pa sad kad gledam sportiste, mada dobro, možda i vaterpolo specifičan, ali kad gledam tako sad, eto, tebe, pa se setim Dragana, pa tako još neki ljudi, pa i iz druge sportiste, razlikovalo se to malo nego danas, moram da priznam. Razlikovalo se. Pa jest. Nekako, hoću ti kažem, evo šta je prva stvar. Mislim, koliko god ti sad kažeš, bio sam neobrazovan što se toga tiče, nije mi, ali mislim da ste imali veću širinu nego današnji sportisti. Veće interesovanja. Više vas je zanimalo već u tim godinama neke stvari. Što je onda dovodilo i do drugih. Znaš, kad te više stvari interesuje, onda se... Pa ja sad učim ove moje, da kažem, vaterpoliste da čitaju. Mislim da je čitanje jako bitno, baš zbog sutra izražavanja, načina izražavanja, ta neke terminologije, pa sutra će neke devojčice da probaju da osvoje, pa će drugčije da uopšte izaberu način ukoliko su pročitali nešto, neke duhovite ljude, neke pametne, neke fine stvari, pa prošli tu milinu dok čitaš knjigu. Kad god smo išli s Partizanom, Prorekom, pa i ovim Turcima, ja uvek onako idemo busom, onda ja ponesem par onako CD-ova mojih koncerata, nekih džez, nekih bluz, da im pusti malo da vide, da osete malo nešto drugčije, da čuju, osim one tugaljive, one žalopojke, oni koje kad čujem šta slušaju, ne mogu da verujem. Ono, boli me glava odmah. Pa, da ti ne pričam kako je po futbalskim slačionicama. Ma, to je sve isto, vjerovatno. Ma nije, veruj mi, ovo je za nijanse gore. Pa, ponesem film. Moji su, ne znam, nisam ja neki veliki poznavalac, ali volim Džarmuša, pa sam pogledao, pa ja uzem CD, pa sve filmove Džarmuša, pa gledamo tako, pa im objašnjam paradoks, vidite ovako. Pogledajte dijalog, pa onako malo im... I sećam se ovih Partizana, sećam se divnih očiju i Žileta Gocića i Korolije i Pjetlovića i Prlainovića, koliko sam im... Sećam se, vodio sam ih u Vox na Banovom brdu da slušaju bluz, da ne bude samo ta atmosfera splava. Ali to jeste posao trenera. Pa jeste posao trenera. Pa ovo kad si im spomenuo širinu, da im proširim, samo da vide da ima još nekih različitih načina razmišljanja o istoj stvari.
E, a sad, da se vratimo na sadašnjost ili blisku prošlost. Šta te je nateralo da se okreneš, da sada se i malo i duhovnosti okreneš i toj alternativnoj medicini, tim knjigama i takvoj literaturi, i da malo promeniš gledanje na sve? Je li ti to došlo odjednom, zbog nečeg? Sad ću kao pravi duhovni čovjek da kažem, sam Bog me natjerao. Malo bi da unese malo humora. Nema tu šta me natjeralo, jednostavno me odvelo na taj put. Ceo život sam... A šta te, kako, šta? Pa je, mene i majka i sestra su me uvijek terali da čitam. Ja nisam završio fakultet, ali sam čitao dosta. Dosta, da kažem, svašta što mi je nalazila pod ruku. Sad mi je, pre 4-5 godina mi je došla pod ruku jedna divna knjiga, Butejko, Lečenje disanjem. I onda sam krenuo po toj metodi da radim, jer sam imao puno vremena i doživeo sam divne stvari. I onda sam tek video koliko u stvari nemam pojma, jer obično kada i znanje dolazi čovjek, onda sa spoznajom uviđa koliko u stvari ne zna. I začeprkao sam po jednom tom okeanu znanja i onda upoznao razne te Ruse, neke Japance, neke koji sada, vidim sada teorija Wim Hof, ovo disanje i ulaženje u ledenu bazen, to praktikujem dugo. A šta me odvuklo, to je ta neka težnja, želja. Da si promenio i način života i sve. Jest, dosta sam promenio način života i ishrane i unošenje tih otrova i u aktivnosti i onda samim tim se menja i misao. Pa s tim u vezi stalno imam te neke dileme vezano za poboljšanje. Pa se sada se javljaju već ljudi koji bi želeli da treniraju sa mnom, da im pomognem, da bi tu je jako bitan taj savjetnik, taj trener, da te uvede, da ti skrati procese, da ne mora da se baš probija glavom kroz zid. A tu sam onda video koliko je ona divna poslovica, jedno zlo vuče drugo zlo i jedno dobro, jer kad čovjek krene i izabere taj jedan pravac, onda ga i motiviše taj osjećaj zadovoljstva unutrašnji i tera ka drugom, još većem nivou tog dobra. A s druge strane, opet kad čovjek ide malo drugčijim putem, onda ga udaljava od tog dobra. Meni su ovi Rusi izuzetni. Volim ovu i autofagiju i volim... Autofagija je odlična stvar. To ja probam na sebi. Ivan Pavlović. Mislim da je ta autofagija jedna lepa stvar, jer uz jedan pristojan nivo zdravlja čovjek može sam sebe da leči, može zaista da one ćelije mogu da jedu one bolesti. A znaš šta, apropo ove sad korone? Svi pričaju sad, ne znam odakle da krenem. Da, apropo ove korone, sada gledao sam doktora jednog koji je rekao, ljudi koji umereno jedu, umereno treniraju, imaju pozitivan stav prema životu i uopšte prema ovoj situaciji, manje od 1% šanse imaju da se razbole od korone. Ja, recimo, upravo sve to radim. Umereno jedem, umereno treniram. Totalno pozitivan stav i evo, svi oko mene se razboljevaju. Ja za sada... Nemoj da izazivamo. Da ne izazivamo. Ali, zar nije to umereno? Ta umerenost, to jeste ta najteža, koliko ti je trebalo. Umerenost u svemu. U svemu, ta umerenost. Baš i to, evo, divno si otvorio temu. To je ona igranka s početka što sam pričao. I vidim sebe, nekad i neumereno, nekad i neumereno treniram, nekad neumereno i odmaram se. A opet... A vidiš sad, kad smo rekli sad umereno u svemu, i upravo sad hoću da se vratim, a vidiš, super je šlagu. Da li bi bio šampion takav kakav jesi? Da si bio umeren? Pa, umerenost sigurno nije odlika šampiona. Umerenost sigurno nije odlika šampiona i to je ta... Ali opet, postoji taj period sigurno kada, ako čovjek trenira takmičarski sport, znači prvo, takmičarski sport sam po sebi ne može da bude nešto što ti
što te produhovljuje strašno. Jer kad dođe onih 7-7 zadnjih sekundi igre, svi gledaju kako će Grkljan jedan drugom da odgrizu, ne bili dali ili ne primili gol ili ne znam šta. Da ne govorim više sada o onim ulaženju u onih kaveze. Ste vidjeli one MMA, one borbe, one je strašno. One je strašno. Jer to je sport. Jer će ti ljudi da budu nešto psihofizički bolji, nisam baš nešto mnogo siguran. Ali ako već ulazimo u taj takmičarski sport, onda čovjek mora da bude dok se bavi tim takmičarskim sportom, gde se vrednuje samo za gol više ili poen više, on mora da bude malo i egocentričan, malo i sebičan, malo narcisizam, malkice, bahmalkice, onako, čini mi se. A opet, s druge strane, mora da bude svestan da kada prestane da igra i kad prestane da se bavi tim, što više golova da se nabiju, da mora da odbaci sve te alate u životu, jer mu neće dovesti nešto mnogo dobro. To je ono što mi sportisti učimo, pa neko sa više uspeha, neko sa manje uspeha, da kad prestaneš da igraš, da više ne važe ona pravila koja si do tada koristio, jer sam do tada, da bi bio bolji, ja bio malo i bahat, i bio malo i... Sada, čini mi se da u tom nekom drugom periodu, kada ide vjerovatno i povezan sa roditeljstvom i sa ulogom supružnika, sigurno da je jedna blagodetnija uloga potrebnija. To mogu opet samo oni koji su se ostvarili, koji su i duhovno ostvarili neku duhovnu zrelost, da mogu uopšte da ukapiraju taj proces koji ih vodi. S druge strane, udarit će glavom o zid, tu smo svedoci koliko tih sportista koji su, ne znam, imali milione, pa spadne ne znam na šta, pa posle ovako, pa onako, pa vidimo. Sa svih strana, ti ljudi koji se nisu snašli u toj nekom transferu iz sportiste u civilnog čoveka, normalno, građana. Ja sam, baš ovo što ti sad rekao, ja sam to analizirao sam za sebe 1000 puta. I mislim da sam, do duše, najviše sam to analizirao na fudbalerima. Zašto sam ja iz fudbala čovek, dosta se ozbiljno bavio. Moj brat je profesionalni fudbaler bio, sad je trener. Fudbaleri, pogotovo ti koji, kažeš, naprave velike pare i to, oni postaju zvezde, svi oko njih im duvaju stražnicu. Oni odjednom stvore o sebi lažnu sliku da su najpametniji, najduhovitiji, zato što svi im se prvo i zbog imena i zbog materija i jednostavno, a nisu radili na sebi ili nisu imali kad, morali su se posvete, nemaju tu širinu i onda krenu tako da prave neke poteze sumanute i samo odjednom preko dana dup, nema ništa. E onda polako dolaze sebi, onda ih malo taj život edukuje i to je vrlo zezno. Ne znam da si ti, ko si bio, ti si imao ono, kako se kaže, status, ne, ti si imao status rock zvezde svojevremeno, takva je popularnost bila. Jel si umeo da se boriš sa tim i da... Pa ja sam, uglavnom sam uživao sa ljudima koji sam volao. Eto, danas kad mi kažeš čega se kaješ, kajem se najviše što sam nekad provodio vreme sa upraznim ljudima, sa ljudima koje nisam trebao. A ovo što smo rekli, to sportista koji... To je taj period kad sportistu uzmu 15. 16. godini, pa ga uzmu, mažu, pa ga mažu, pa on... A on i ne čita knjige. On nije ni probao da osvoji neku devojku, pa dobio neku korpu, jer tako, ovaj ga nije, ovaj ga te... Njemu sve oni doprineli, one zlatne pologe, BMW neki mu doneli mu neke napumpanih usana, devojke, on se tu misli, onda kad lupi glavom u zid, a on u stvari ništa ne zna. On nema nijedno životno iskustvo. Nijedno. Osim to na terenu, futbalskom, on nema nijedno životno iskustvo. I to je to što treba i sportisti rade. Pa skoro sam upoznao i ovog jednog divnog odbojkaša, onog Miljkovića. Aha, Ivana Miljković. Pa baš smo u turskom na aerodromu, pa smo popili jedno pivo, onako krenuli da pričamo. Ja malo onako provociram knjige vamo nam, onda kad je čovek krenuo da priča o istoriji, ja vidim, jao, Igi, jel si ga čuti ti ovdje, vidiš da čovek mnogo više od tebe zna. Bilo mi toliko divno, kako je divan dečko koji zna, koji čita, koji... Baš sam proveo tih sat vremena divno i baš mi je bilo lepo kad idem tako mladog čoveka koji čita, koji zna. I često mi se dešava da susrećem tako neke sportiste
koji čitaju, koji se bave sobom. Da, to nije samo fakultet, referenca. To je najmanje. Čovjek u stvari najviše radi na sebi sam sa sobom, ne mora da ide u školu. Svakako. Da. Moram da pomenem, to je stvarno divna stvar, ako nemaš ništa protiv, pričali smo malo pre, da želiš da se posvetiš malo zemlji, da zasadiš neke stvari, da gajiš. To je otkud to? Mislim, mnogo je, toliko mi je retko to, ali toliko je lepo i... Pa, kao što rekao, ovo kako se bavim sa sobom i imam taj neki program rada i sprovodio sam ga na mom tu placu blizu Beograda, 35 km od Beograda, Kosmetski obronci, 300 metara nadmorske visine, imam divnih preko hektar i tu ću sad napraviti još jednu kućicu i malo ću neku organsku salatu, neke organske, neke povrćke da odnegujem, jer se ja time hranim, pogotovo kad to puno formi kad treniram, a želim i malo da kroz biznis neki da malo izdajem i da pronalazim ljude koji žele da se bave sobom. I onda budu u prirodi, jedu što uberu kod tebe. Jedu što uberu, treniramo dva po dnevno, malo odemo u saunu, pričamo, pogledamo malo, budemo bolji. Sigurno mogu, imam neke programe, imam neko znanje koje bi želeo da podelim sa ljudima koji opet žele. Čekaj, ako dobro shvatam, znači ako budem želeo da provedem vikend tu i ti ćeš biti, je li tako? Svakako, ako ti želiš. Ne, dobro, nego ja kao, recimo, kao potencijalni gost, ne ako ja, nego, ali ja želim to. Ali neki potencijalni gost, znači, dođe i... Izvoli. Sa Igorom Milanovićem je tu, znači... Jeste, bukvalno. Trenira se, jede se iz povrtnjaka, voćnjaka... Sve prirodno radimo, pokušavamo da se očistimo, da očistimo misli, da postignemo neka uzvišenija stanja, malo dišemo, šetamo. Pa sjajno. Eto, time bi volao da se bavim, jer onako razmišljam da bi to produžio meni kvalitetan život i gledam onako da nađem taj neki komfor, ono, gde bi i ja uživao, imao neke obaveze s obzirom da sad i ne radim ništa. A je li trenerska karijera, jesi stavio tačku ili jednostavno takav period? Možda će neko pozvati, možda ne, sad je ova korona. Pa te radi to, je li... Pa, radi me kad imam neki motiv, kao što je bio prorekao, na primjer, Partizan, kada idemo na neke više... Ovo sam primetio da me, kad nešto treba i otaljavati, da mi i ne radi baš najviše. I ono što sam video sad, evo, baš sa Zvezdom, koja je uzela kup i želim da joj čestitam sad od srca. Vidim da se i Rađen vratio sad, jel? Pa, čitam ja nešto da se vraća, dobro, malo se pojačali. Vidim da bolje igraju nego prošle godine, kad sam ih ja vodio i to je onda znak da čovjek treba i da razmisli. A dobro, bolje je tim sada. Pa dobro, drugčije ti šalim si ja malo i na svoj račun, a i ne želim i da istaknem mog kolegu Akija, Aleksandra Filipovića, koji vodi sad, ali šalim se na svoj račun. Čekaj, znači, vodio si Proreko, ili? Da, vodio sam i Proreko. I šta, jeste imali neki? Pa jesmo, osvojili smo sve što je mogu. Osvojili smo, da. Pa oni su tad posljednji put osvojili Ligu šampiona. S tobom? Sa mnom i prvenstvo smo uzeli i kup, da. I onda su posle toga 4 godine nisu osvojili. A s Partizanom što si radio? Pa isto smo osvojili Ligu šampiona. Isto posle 35 godina smo osvojili Ligu šampiona. Čekaj, imaš kao trener 2 Lige šampiona? Jeste. A kao igrač? S Partizanom, a kao igrač isto 2. Sa Katalunijom Barcelona. Izgleda se razumeš u vaterpolu. Ja, to ima gore priča. Jedan ovde žešći momak. Šta? Koji me zna u gradu, ne znam, vamo, namo. I sad on me zna, ali zna da sam neki važan, ali on nije znao ošte ko sam. Ali ko, da. Onda je gledao posle godinu dana javljanja po 3 puta i on je sad pokojni. On se javlja i tu sad po nekom kafiću gde su isto tu žestoki momci. On me vidio na televiziji, nešto dao, valjda neke golove. A on priđe meni i kaže, što ti igraš dobro, bre, onaj vaterpolo. A ovi kad su krenuli da ga zezaju, pa on najbolji na svetu, ti ga sad tek provali, šta ga pozdravljaš ovde? Reću ti posle o kome se radilo. Jedva čekam, ajde, nećemo. Jesi, u jednom trenutku si proglašen za najboljeg vaterpolistu ikada, je li tako? Pa tih proglašavanja ima stalno nekih, ja ne bi se time bavio.
Ne, zanima me ko je ikada išta. Ja vidim tu, evo, ima tu ljudi koji vole da se bave time, pa nek se... E, dobro, nisam ni zbog toga teo te pitam, zbog ovog sam teo da te pitam. Nekad si proglašavan za najboljeg, ali me zanima ovo. Ko je po tebi broj jedan? Broj jedan po meni je Tamaš Farago. Tamaš Farago. Farago? Farago. To je... Čekaj, ja dosta od mene dobro stariji, razumijem i... A, stariji je. Stariji od mene jedno 13 godina. On sad ima blizu 70 godina. I ja sam ga gledao i taj čovjek, ja mu skidam kapu. Šta je igrao? On je igrao, o, sve je igrao. On je mogao i da brani čak koliki je. Vanjskog onog je igrao, uglavnom vanjskog. Nije igrao centra, nego sidraša, nego igrao vanjskog i levo i desno. I zašto je Farago za tebe? Baš me zanima. Sve znao, šutirao i taj način na koji je on izvodio sve to, to je, vidim da je dublji nego, a redko kome, i Bebiću bi skinuo kapu isto, uvek na prvu bi skinuo kapu, Vujasinoviću također bi skinuo kapu, odmah, bez pogovora. Ostalima ne znam, Boga mi, da li su znali više od... Jesi dobro svoj sinoć, negdje sam čitao... Yes. Da, negdje sam čitao da ti se on mnogo našao u trenutku kad ti je pa bilo... Pa nije mi se našao, nego nije imalo potrebe da mi se nalazi, osim što me on odveo u Proreku. On me preporučio, pa sam tamo otišao i on se zalago da me ne oteraju, pa su me, ali su me ipak oterali, pa su onda oni doveli... neke druge, pa i on bio tamo, pa i on vidio koliko je teško to, pa nije uspio da uzme, inače, korektno... Znači, Vujas je... Vujas je jedan od najkompletnijih igrača koje sam ja uopšte video i upoznao i igrao. To je velika veličina. A za ovog Tamaša Faraga imao sam čak priliku i da ga ugostim u mom domu. To je bilo predivno i sa suprugom. Gde? U kući, u Beogradu. U Beogradu? Da. I to je bio susret. Meni je to je jedan od najdražih večeri posljednjih 10 godina, sigurno. Jer je bilo neko svjetsko prvenstvo za devojke, on je došao tu, jer mu ćerke nešto igrale i on je bio neki trener tu. I onda smo se vidjeli na 25. maju i ja mu se onako klanja se on meni, jer tu vlada jedno veliko poštovanje. Ali nismo imali prilike da nešto sedimo ovako, baš znamo se 100 godina, ali ne nešto duboko. I onda mu ja kažem, meni je veliko zadovoljstvo da te vidim u mom gradu, izaberi dan kada hoćeš da te dođem po tebe i da idemo sa suprugom da dođeš kod mene. I onda smo izveli to viđanje, došao je kod mene, onda smo izašli napolje da zapalimo jednu cigaretu, onako kao napolju malo, i sećam se, gledali smo se u oči. On kad je izlazio napolje, jer je on insistirao, ajmo da izađemo napolje, da zapalimo cigaretu, kao da bi bili sami. Tu je bio još jedan Rus, Markoč Sergej. On se obratio Markoču i rekao, a ti Sergej sedi ovdje i nemoj da si slučajno izašao napolje. Jer je hteo i on da izađe. I onda smo se gledali, a on mene pita, imaš li nešto da me pitaš? Ja kažem, imam, jer veruješ ti u Boga. A on me onako zgleda, zabezeknuo malo, kaže, verujem. I tako smo se malo gledali, razmenjivali tu energiju. Ja znam da me jako poštuje i svuda pričao najlepše o meni, a ono što sam ja u jednoj knjizi Francuza nekog, pa sam i ja nešto pisao, jednu rečenicu sam rekao, kad pominjem ime Tamaša Farago, imam osjećaj da treba da ustanem i da stojim mirno. Tako sam nešto rekao, pa se to njemu dopalo i tako. Uglavnom, i sada se žene čuju češće nego što se oni i ja čujemo, mada, eto, pomislimo jedan drugi. Pa dobro, jesi ga, sem to da li veruje u Boga, jesi ga pitao što je što? Kakav je tip ovako? Predivno, to je jedan tip. To je jedan tip, Kramonjonovac ima veliku glavu, kosu do pola leđa, onako promočila kosu do pola leđa, 2 metra, koji i dan danas izgleda fantastično. Onda kad je krenuo da jede, a moja supruga iz domaće ovo, domaće ono, domaće konjska, kad je on krenuo da jede, kad je on to divno, onako slatko jeo, meni je, uživao sam to već, uživao. I onda su se žene malo zezele, pa pošto... Mi smo pričali očima, energetski, nema tu, tu je bio još svoj Sergej. A onda su se žene zezele,
Pa kao, videli smo da imamo zajedničke sadržioce, kaže, vrlo je neugodan, kaže, ume da bude neugodan kad je u društvu koje mu se ne dopada. A moja Ivana mene pogleda, jer i ja umem nekad kad su mi, nekad ja onda umem glasno da kažem, ja do sad niste mi, idem kući ili ne znam šta, ne umem da nešto sedim. Vidi da ti kažem nešto. Moram da dođem kod tebe na taj plac. Da ne znam sada... Slobodno, kad god budeš imao vremena, doćeš. Da prođemo celo to malo plivanje, malo trening, malo priča, malo klopica. Moram, nadam se i zaista ti želim da ti taj biznis krene. Već je on krenuo. Već ja nemam... Ne mogu ni da postignem ovo što ljudi hoće da... Jel? Da, nemam ja tu... Nije to neki biznis da meni treba, ne znam šta. Ne, nema, znam, naravno. Ali već... Već je on, da kažem, već ne mogu da postignem koliko ljudi bi hteli da treniraju, a ne mogu, jer želim jedan na jedan kad radim, onda ne mogu ja sad 10 ljudi... Je li ima nešto što mnogo želiš, a nije ti se ostvarilo? O čemu razmišljaš? S obzirom da si sad ušao... Pa imao sam taj, ja imam neku želju, to je, imao sam neku želju da imam taj neki mali sportski centar svoj, gde bi akademija bila neko disanja, tih vežbanja, pilatesa, tibetanaca, tih plutanja, tih svih stvari, to sam imao i tu imam neku želju, pa da će Bog, možda, ko zna, možda nađemo neke investitore, neke. Evo, javite se, slušajte. Kao što si ti uživao te večeri sa Tiborom, Tamašom. Izvini, sa Tamašom. Tako sam ja uživao. Dobro, Tibor je isto Mađar, mađarsko ime. Tako sam ja uživao ove večeri s tobom. Hvala ti. Puno ti hvala na svemu ovo što si mi ispričao, što si podelio sa nama. Mislim da smo mnoge stvari svi naučili i vidimo se na placu. Hvala. Hvala, vidimo se. Uživao sam. Zadovoljstvo je bilo. Jako poštujem što si bio ovde. Evo, svetski šampioni su uvek svetski šampioni, pa i na ovom mom kauču. Još jedan svetski šampion nam je pokazao kako se ide kroz život i kako se preživljava sve. Sljedeći ponedeljak opet preživjeli s vama. Laku noć.